napravimo jedan veoma jednostavno, veoma efikasan i kvalitetan proizvod. U pitanju je ulje za negu problematične i masne kože koja je sklona aknama. Njegovi sastojci su ulje od kokosa, noseće ulje, esencijalno ili etarsko ulje čajnog drveta, etarsko ulje lavande i etarsko ulje rozmarina. Ovaj proizvod pravi se veoma lako. Znači, potrebna vam je jedna čista, suva, staklena flašica. Ova flašica je 30 ml. I u nju sipate prvo 5 kapi etarskog ulja lavande. 1, 2, 3, 4, 5. Inače, etarsko ulje lavande je zaslužno za nastanak aromaterapije. Sada dodajemo 4 kapi etarskog ulja rozmarina. Rozmarin je takođe jedno veoma široko korišćeno, 1, 2, 3, 4, etarsko ulje u aromaterapiji. Mađarska kraljica Elizabeta, koja je živala pre negde oko 4 veka, je proslavila esencijalno ulje rozmarina, jer zahvaljujući njemu je izlečila svoj artritis, podmladila se i udala se za 20 godina mlađeg poljskog kralja. Tako da je u pitanju veoma moćna substanca. I na kraju dodajemo esencijalno ulje čajnog drveta. Čajno drvo, čajavac ili T3, je fantastično etarsko ulje, posebno za borbu protiv akni, mitisera, negu, masne, problematične kože. Ono deluje protiv gram pozitivnih, gram negativnih bakterija, gljivica i virusa, tako da je izuzetna stvar za jačanje imuniteta i nešto što obavezno treba koristiti za vreme epidemija respiratornih infekcija. Stavljamo 3 kapi čajnog drveta, 1, 2, 3. Sad smo dobili ovaj jednu mešavinu esencijalnih ulja. Etarska ulja se ne nanose u čistom obliku na kožu, pošto su to veoma koncentrovane substance, jake, uvek se razblažuju nosećim uljima, masnim uljima. Izuzetak je lavanda, koja, kao što sam malo pre ispričao, može da se koristi direktno. Ja sada koristim masno ulje kokosa, koje veoma lako upija koža i odlično je za ljude koji imaju problem s masnom kožom. Inače, vrlo često me ljudi pitaju kako to koristi se ulje za negu masne kože. Problem masne kože je veoma kompleksan i postoje ulja koja baš leče taj problem, kao što je kokosovo ili susamovo ulje. Ono što je veoma važno, sada sipam ovo u flašicu, ono što je veoma važno je da pre nego što koristite, dodat ćemo još malo kokosa, pre nego što koristite ovaj losion, odnosno ulje za negu problematične kože, važno je da vaša koža bude vlažna. Dakle, uveče se umijete, temeljno operete lice i onda na vlažnu kožu nanesete 2-3 kapi ovog ulja, ravnomerno razmažete i ostavite. Ono će vrlo brzo da upije, vezat će tu vodu koja se nalazi na vašem licu i vi u stvari stvarate jednu emulziju, odnosno jednu konzistenciju kreme koja vrlo lako upija i deluje odlično na kožu. Dakle, dodajemo još malo kokosa. Ovo sve sad dobro zatvorimo. Ulje spremno.